Žena, ti mene uhodiš? Otko ti je ovde? Evo ja peškinim. A on, bos. To mi je bilo previše. Nekako previše za slučajnost, u koju svakako ne verujem. U tom trenutku pomislim, pa verovatno sam sve izmislila. Verovatno on i ne postoji. E sad možda on i ne postoji, ali imala sam utisak da me razume. Imala sam nekako potrebu da ga dodirnem. Ja njega ništa nisam pitala. Uglavnom je on mene ispitivao u vezi ikone Svete Petke. Zašto je nosim? Zašto je nosim tako kako je nosim? Zašto sam baš nju odabrala? I pitao me šta sam radila tamo u šumi. Kao i to da li se kajem.